Dobro nam došli, dragi gledalci, u još jedno hajpovanje. Moja današnja gošća je influencerka i make-up umetnica Milica Mijović, poznatija kao Milica for you. Ona je svestrana, direktna i uvek spremna na izazove. Ne bih mnogo da dužim jer upravo počinjemo. Zdravo, Milice, hvala ti što si došla danas. Zdravo, Anđela, hvala ti. Samo bih, ako mi dozvoliš, da kažem da je ovaj uvod bio kao da ulazim u Survivor i hvala ti na tome, od uvek sam to htela, tako da sad imam, znaš, tu čast da bar zamišljam da ulazim u Survivor. Hvala ti na lepim rečima, šalim se. Ništa, ništa, naravno, i drago mi je da ti se dopada. Ja bih negde krenula od tvoje influence karijere. Znam da ti je bilo zaista i naporno i teško, pored dvoje male dece, da gradiš svoju influence karijeru. Da li bi nam malo ispričala, evo, našim gledalcima kako je sve to izgledalo i koliko ti je bilo teško u tim momentima? Pa znaš kako, meni je najteže. Stvarno, meni je najteže. Šalim se. Ne, pa gledaj, sad kad to prođe, znaš, u tim trenucima je stvarno bilo borba i bilo i nespavanja i truda i trogodišnjeg rada bez dinara. Gde je stvarno, ono, znaš, treba ti nešto da te pogura, treba ti, bilo je tu i padova psihičkih, kao da li da odustanem, da li da nastavim, svega je bilo, ali na kraju se to isplatilo i to je ono što ja pričam ljudima, znaš, kad me pitaju kako da uspem, kako ja da, ono, uspem u nečemu što želim, pa bio to influencing, bilo to, ne znam, ono, bili na TikToku, bili, ne znam, ono, pokušavali da završe faks ili šta god, samo upornost. Ne postoji bolji recept za uspeh od toga biti uporan. Tako da to je ono što je meni pomoglo, stvarno. A ja sam onaj lik koji je od malih nogu, kao i sad moja ćerka, ja sam od malih nogu znala da ću da se bavim javnim poslom i, znaš, išla sam ka tome. Bilo je tu uvek nekih oscilacija, kao da li da radim ovo, da li da radim ono. Nikad nisi sasvim sigurna, ali znam šta sam silno želela. I znam... I to je ono što najvažnije. Upravo. Ono što me u stvari guralo od početka karijere pa nadalje, a bilo je i loših trenutaka, naravno kao i svakoj profesiji, i dobrih, su reči moje mame koja je umrla kad sam ja imala 13 godina. Bila sam u bolnici kod nje, bila je bolesna i rekla mi je: sine, sve što silno želiš u životu, to će ti se i ostvariti. I meni je dugo vremena trebalo da ja skapiram šta to uopšte znači, kao šta je dovoljno da sedim i da želim. Ako nešto silno želiš, sve sile ćeš uložiti, sve što imaš ćeš uložiti u to što želiš, kako bi uspela. Ja sam to i uradila. Naravno, mislim da nisam još na vrhuncu, znaš, karijere, da to uvek može bolje, ali jako sam zadovoljna rezultatima. Ti si neko ko je zaista svestran. Znaš i da pevaš, znaš i da šminkaš, također, evo, radila si na televiziji. Gde se najviše pronalaziš i šta ti najviše prija? Ili si u svemu odlična? Pa, ja, vidi, moraš u životu prosto da izabereš prioritete, zato što ako si uvek na sve strane razapet, od toga neće biti ništa. Jer prosto dan ne traje toliko dugo da ti možeš da uspeš da odradiš apsolutno sve i da se posvetiš svemu. Tako da ja sam negde kao svoju primarnu profesiju odabrala influencing. To što ono ponekad šminkam za spotove, uglavnom radim scensku šminku, maske i tako to, to mi je onako, čisto, ajde vidim malo ljude, znaš, ajde da ne sedim samo u četiri zida i da ono kao samo snimam kamere i ja, već da prosto upoznam, steknem nova iskustva i tako to. Što se tiče rada na televiziji, vrlo je krvav, ovo sad što sam rekla i da tebi u prilog, šalim se, ne, mnogo je krvav. Zbog čega ti je bilo teško? Zato što nemam slobodu, najviše zbog toga, zato što ako ja kreiram određeni sadržaj i imam neku svoju viziju kako to treba da izgleda, ne mogu, moj karakter, moj personality ne može da podnese činjenicu da će iznad mene da stoji neko ko će da mi kaže: e, ne može to, e, izbaci to, jer to meni menja kompletnu koncepciju. A televizija, naročito televizija na kojoj sam ja radila, ono, ekstremno political friendly, znaš, bukvalno ne smeš ništa da kažeš što može da se eventualno protumači kao na neki način koji uopšte nije bio namera. Tako da najviše to, nesamostalnost, sve ostalo negde i okej, ali urednik, pa iznad urednika urednik, pa znaš. Tako da, meni je super što ja imam svoju platformu na kojoj mogu da se iskažem i to mi je... Tako je, ti si iz mog negde ugla postala poznata najviše po transformacijama. Pa da. Jel se slažeš sa tim? Pa verovatno da da, zato što u tom periodu, ako se ne varam, sam u Srbiji bila jedina koja ih je radila veoma dobro i koja je to snimala. I onda, ono, sam moj način, moj humor, koji, ono,
nije nečija šoljica čaja, nečija jeste, vrlo je potezao polemike. Ja volim da kažem da ljudi, nisam ja tu gde sam zato što najbolje šminkam u Srbiji, ne, ili na Balkanu. Ja sam tu gde sam zato što moj personaliti i sve ono što ja pričam ljude vuče da me gledaju. I to je vrlo, vrlo bitno. Znaš, vrlo je bitno da si artikulisan, da imaš priču, da znaš kako da privučeš publiku. Sve su to cake u ovom poslu koje tebi navlače preglede. Ljudi te ili vole ili ne vole. Ako uz to pokazuješ i svoj karakter, što sam ja svakako radila, to ti je, znaš, dobitna kombinacija. Možeš da nam objasniš kako izgleda proces transformacije i koliko dugo ti treba, recimo, da uradiš jednu transformaciju? Meni se transformacija upoznate ličnosti, na primjer, za njih mi je trebalo u početku pa od 8 do 10 sati. Toliko? Da, da. Bilo je jako teško zato što ja sam samouka i onda nisam imala uopšte viziju kako to da uradim. Samo sam znala da treba da senčim onako kao što je na slici, ali ni ljudsko oko nije baš, znaš, kao 100%, ne zna baš 100% da fokusira, ne znam, ovde liniju, ovde boru, ovde senku, ovde, znaš. I onda sam, znaš, često grešila, pa dok to skineš, onda ti se skine nešto novo, pa ajde ovo, ajde ono. Tako da trajalo je. Kasnije smo došli do toga da te transformacije traju po recimo 2-3 sata. Uz push pauze, naravno, razume se. Brže. To je to. Ali da, nisam dugo to radila, vidiš, dobra ideja, mogla bih ponovo da uradim neku transformaciju, nekog Šojića ili Einsteina. Kako si uspela sve da postaviš? Pa, Svetlanu sam dojela na sat i po dva i onda noću, tako probudi se, kmeči, pošto hvala Bogu voli da jede, ima i na koga, kmeči, ja siđam, podojim je, ako pravim neku transformaciju koja je onako creepy. Se uplaši nekad? Pa, pokrivala sam facu. Znaš, ono, recimo radim nekog skeletona, što oni kažu, kostura i ovaj deo face mi je već našminkan. I sad da bih ja sišla, ja ovako uzmem u polu mraku je dojim, naravno da bi nastavila da spava, pokrijem ovako deo lica, dojim je i ona kao gleda i samo nastavi da spava, spustim je. Ali ona je bila super dete, mislim, zato što sam ja znala kako ću s njom. Andreja sam razmazila, nenormalno, Andrej mi je stalno bio na rukama i onda sam znala da kad drugo dete dođe, ok, treba malo da smije. Ne plače zato što ga nešto boli, plače zato što hoće pažnju. I vole kamere. Vole kamere. Obožavaju kamere, obožavaju. Sad će njima, sad je ono sezona Halloween tih maski, tako da hoće da im crtam po licu pa će biti nešto. Slušinski na tebe su. Da, da. Andrej je više za iza kamere i Andrej kada njih dvoje snimam, kada je ispred kamere, Andrej vodi priču. Svima je zanimljiva Sekana zato što Sekana nešto provali. Međutim, da bi ona provalila, on mora da je navuče na to. Znaš, to je neki odnos međuzavisnost. Sad, na primjer, da bih ti ja odgovorila na pitanje, ti moraš da me pitaš pitanje. E, tako isto Andrej i ona. Znaš, jedno bez drugog ne postoje. I mnogo liči na tebe. Pa da, Svetlana je ista ja kad sam bila beba. Baš kažem, pre neki dan smo gledali slike kad sam ja bila beba i ona kaže, mama, ovo sam ja. Kažem, nisi ti, to sam ja. Ne, to sam ja, nemoj da mi to pričaš. To sam ja. I onda je Andrej objašnjavao i onda ona, pa kako, kako ovako ličimo. Ali stvarno, ona je slika i prilika mene. I mnogo sam ponosna na to. I evo vidiš, tako malo iskazuje svoj stav, kao i ti. A malo pre sam rekla u najavi. Ti bez lake na jeziku govoriš o svemu. Pa da, da. I to mi se jako dopada oko tebe. Na sve teme govoriš javno. Zato što meni je dosta licemerstva. Rekla sam ti, mnogo mi se gadi kad su ljudi licemeri. Odvratno mi je to. Prosto, znaš, nikad ne znaš na čemu si sa ljudima. Ja volim da ljudi znaju na čemu su sa mnom. Imam mnogo konfliktnih situacija u životu zbog toga. Bilo ih je, dosta. Bilo ih je, naravno. Pa jel bi tebi prijalo da ti neko u lice kaže, vidi, nisi dobro ovo uradila. Ovo je užas, znaš što ti ovo liči. Ali konstruktivni savet, da. Tako je, ali opet možda i moji načini. Znaš, ja sam previše... Direktna. Onakva kakva sam u realnom životu, tako sam i pred kamerama i to nekad nije dobro jer kao svima nam treba taj moment, znaš, kao, a ja sam fina, ja sam, ne, nisam fina, znaš, ono, to sam što sam, kao ako ti se svi uzmi, ostavi kako god hoćeš. Tako da, zato imam, kažem, ti konfliktne situacije, ljudi me ili ekstremno vole ili me ekstremno mraze, kao ne postoji. Kako se boriš protiv negativnih komentara? I moram te odmah pitati, evo sada kada govorimo o negativnim stranama, influencinga, TikToka i tako dalje, ko te nervira sa TikTok scene? Jao, pa
Vidi, što se tiče negativnih komentara, ja odlučujem da se ne borim, jer to je borba sa vetrenjačama. Meni ti negativni komentari na kraju dana svakako pune džep, tako da uopšte nisam, znaš, nikad nisam obrisala komentar. Obrisala sam komentar, recimo, kada su napisali da žele smrt mojoj deci, na primjer. E, takav komentar sam obrisala, a dešavali su se svakakvi komentari, da. Međutim, ovako, ne borim se, prosto, uglavnom ih ni ne čitam, ako ih čitam, ne trigeruju me. Prosto postavila sam se pre nego što sam počela se bavim ovim, ok, ljudi će da te mrze, ljudima se nećeš dopadati i to je dobro, jer time izazivaš reakcije, revolt, znaš. E, ti i ja ćemo sad da pričamo o Milici for you, ja je gotivim, ti je ne gotiviš. Zašto? Na kraju dana opet kažem ti, cijela ta polemika meni diže rating i ja meni puni džep, što meni sasvim odgovara. Što se tiče TikTokera, ima mnogo ljudi na TikToku za koje smatram da ne treba da budu na TikToku, da ne treba da budu uopšte, znaš, cenzura nam je neophodna. Imamo ljude koji su na TikToku, oni su ubeđeni u to da su influenceri, a oni su predmet podsmeha, znaš. Jel bi rekla ko su oni? Ismevanje. Pa znamo, znaš, sad mogu da kažem naravno, ja sam milion puta rekla da ljudi sa telesnim nekim manama koje su baš kritične, ne treba da budu deo TikToka zato što na kraju dana oni nemaju nikakav influence, oni su predmet sprdnje. I to ništa dobro ne može da donese ni njima, ni gledaocima, niti bilo kome drugom. Negde ako imaš nešto da pokažeš, ako imaš nešto da kažeš, okej je da se ti u tom smislu predstaviš. Ako imaš neki telesni nedostatak, mentalni nedostatak, okej je da se prikažeš, da prosto ti neko pomogne, ali na mesto kao što je TikTok, gde će ljudi da te vređaju, gde će ljudi da ti se smeju zbog toga, gde ljudi nemaju svest o tome u kakvom si ti stanju, znaš, nije dobro da se eksponiraš po svaku cenu. E sad, da, apsolutno, evo recimo, devojke koje naplaćuju svoje gostovanja. Na koga tačno ciljaš, možemo i da kažemo? Pa na fitness bliznakinje. Devojke su predmet sprdnje i one ne kapiraju činjenicu da one nemaju influence, da se njima ljudi smeju. Znaš, zbog načina na koji izgovaraju reči, zbog njihovog ponašanja koje, onako, one se ponašaju znatno mlađe nego u odnosu na godine koje imaju. Kako ti gledaš na njihov kontent? Pa ja ne znam, meni one ulepšaju dan, stvarno kad ih vidim, u smislu ja se dobro ismejem, znači, ono, otprilike, znaš kako bude moja faca kad gledam to? E, to je to. I scrollaš dalje. Pa mislim, šta da ti kažem, ono, čujem, prosto, znaš, ne mogu da shvatim da ljudi imaju, to je onaj veliki, to je veliki problem, kad živiš u deluziji, kad nisi svestan sebe, čovječe Boži, ja imam 20 kila viška, svesna sam toga, razumeš, ali neću da dođem i da kažem, donesite mi, ne, vegeta nije zdrava. I sad ja imam influence na svoju publiku da niko neće jesti vegetu. Ne bre, ljudi će da vrište od smeha, razumeš? Ali generalno one komentarišu da propagiraju zdrav način života. Ma to je super, ono, ja nemam ništa protiv. Bila sam veganka skoro godinu dana, ono. I kako je bilo? Super, super, super sam se osjećala, stvarno. Samo što kad se to svelo, kad sam počela da imam toliko obaveza da se to svelo na uzmi pločice iz Maxija i uzmi, ne znam, humus, namaži na hleb i to jedi za doručak, ručak i večeru, tad sam rekla neću da se više bavim time, neću da budem na veganskom režimu ishrane. I tad je ono kao krenulo sve, neizbrdo smo kilažom, ali dobro, bit će bolje iduće godine. Moram da kažem, negde sam pročitala da od trenutka kada je tvoja karijera krenula uzlaznom putanjom, da si ti raskinula zapravo, moram sad da pređem na malo teže i emotivnije teme, da si ti tada raskinula i da je to bio zaista težak i bolan period za tebe u tom momentu. Da li je to tačno? Misliš da sam se razvela? Da. Pa vidi. Ili si ti u procesu i dalje razvoda, čini mi se? Pa da, zvanično jesam, ali ja već skoro dve godine nisam sa svojim bivšim mužem. Pa vidi, znaš kako, to uzlaznom putanjom, moja karijera već dve godine ide uzlaznom putanjom. Sad, to nije se to desilo preko noći, bilo je tu mnogo toga. I pre toga, i za vreme moje karijere, i sve to, meni je više bilo muka da ja budem jedina koja vuče sve stvari i da se pritom trpim iživljavanja. Razumeš, na mnoge načine. Tako da, ali dobro. Koliko ste vi bili zajedno? Mi smo bili 6 godina zajedno i stvarno nam je bio lep period, ja sam bila vrlo zaljubljena, on također, bar
se nadam, mislim kao ne mogu da uđem u njegovu glavu, ali da, i stvarno nam je bilo lepo. Međutim, kako su dolazila deca, dolazile su obaveze, dolazili su problemi, dolazilo je nerazumevanje i dolazio je jedan lifestyle koji je potpuno, znaš, njegov lifestyle i moj lifestyle su različiti. Potpuno, znači, dijametralno suprotni. I to nije moglo više dalje da se nastavi jer je, znaš, kad imaš nerazumevanje na sve to, to je onda... A da li je možda karijera bila razlog vašeg raskida? Ne. Tvoje karijere? Ne, pa gledaj, on to verovatno da kaže bilo kome, njemu će se verovati. Ne, moja karijera nije. On je mene zapravo podržavao dok nisam uspjela. Međutim, kad sam negde ono već počela, kad je to počelo da uzima maha, pa onda emisije, pa eventi, pa ovo, pa ono... Da. Šta konkretno najviše? Pa smetalo mu je, ne znam, on je smatrao da se ja manje posvećujem porodici i kući, a ja sam smatrala da ja ne treba da budem samo domaćica, nego treba da budem i žena koja je sposobna i trebalo je da budem žena koja će da uloži u svoju karijeru. Uz to, moja deca stvarno nikada nisu to osjetila. Veliki problem je što, rekla sam ti, ja nemam majku, nemam baka servis, meni njegovi roditelji nisu pomagali nikada. Ko ti je pomagao? Sve si sama? Niko. Sestra koja je pričuvala decu par puta u životu, to je, znaš, ono, maksimum od nje, jer i ona radi mnogo. Tako da ne može ni da postigne sve, ali niko. Bukvalno ja nisam imala osobu koju ću da ostavim decu da odem u emisiju, da odem na event, da odem bilo gde. Na fakultet sam ih vodila. Kako kažeš? Ko je čuvao decu u tim momentima kada si ti bila u emisiji, kada si morala da radiš druge stvari? Ja sam bila u Hajpu i gostovala sam dva puta. Dva puta su išli sa mnom. Razumeš? Pa da, ono, budu negde, obično znam nekog novinara, novinarku, dobra sam sa njima ili povedem drugaricu pa ih pričuva ispred. Znaš, nisam mogla da ostavim decu nigde, ja sam na fakultet išla zajedno sa njima. Znači, odnosno sa Andrejem, tad je Andrej bio rođen, Sekana nije bila ni na mapi, ali Andreja uzmem lepo u onu, znaš, kako se zove ono? Znam na što misliš. Nosiljku za bebe. Kengur, bravo, za bebe. Stavim ga tu, dođem na fakultet, uđem, završim test, izađem. Svaka ti čast. On me čeka ispred u, ne znam, ono, studentskoj službi ili negde. Tamo se s njim malo, izvinite, ja stvarno nemam kome. Vratim se, pokupim dete, trudim se ono tamo što pre da završim, a i samo ispuni za 6. Znaš, to je moment kad sam od proseka 9.70 na fakultetu došla do ono 7 nešto. Bitno da si završila. Pa. To je najvažnije. Pa, znaš kako, nije ni to bitno zato što neću time da se bavim u životu, tako da meni je ta diploma, samo da kažem tati, tata, vidi, završila sam, eto, evo, ovo je za tebe, a sad pusti mene da se bavim onim čime ja želim. Moram te pitati jedno direktno pitanje, da li te razočarao? Da li me razočarao? Ako misliš na bivšeg muža... U svim tim trenucima kada si prolazila kroz teške i bolne situacije. Pa, znaš šta me razočaralo? Razočaralo me što sam tada imala prvi put priliku da se susretnem sa ljudskom prirodom, koja je, znaš, sueta je mnogo gadna stvar. I tada čovek za kog sam ja mislila da je najbolji čovek na svetu, koji kada se mi razvedemo nastavit ćemo da imamo normalne ljudske odnose, normalnu komunikaciju, mi je milion puta zabio nož u leđa i milion puta radio stvari za koje nisam očekivala da bi ikada. I onda sam bila, znaš, nisam to lično ni doživjela, ali doživjela sam tako da sam shvatila da je u ljudskoj prirodi to da kad te udari sueta ti ćeš da uradiš stvari za koje nisi ni sam znao da si sposoban da ih uradiš. Tako da da, razočarao me, ali, znaš, moje emocije prema njemu su do te mere nekako utihnule da ja više nemam ni, ne razmišljam o njemu. Svejedno ti je. Pa da. A da li si sada emotivno ispunjena? Pa jesam, da. Imam već godinu dana dečka koji je mlađi od mene 7 godina. Ali je... Postoji balans, kako funkcionišete? Postoji, znaš kako funkcionišemo? Milice, nezrela si. Eto, tako funkcionišemo. Tako funkcionišete? Tako funkcionišemo. Milica je nezrela u našem odnosu, a on je, znaš, ozbiljan, zreo, on će meni da objasni kako se to radi. Meni Miloš se zove, moj dečko, meni Miloš pomaže... Oko svega. Apsolutno oko svega. Od dece do snimanja. Meni on nije dečko. Meni on i prijatelj, i kućna pomoćnica, i kuvarica, i osoba s kojom mogu da popričam, da se iskreno posavetujem. Stvarno, on mi je sve. Znači, njegova uloga u mom životu je trenutno
i najbolje drugarice, i najboljeg prijatelja, i kuma, i brata, i muža, i dečka. Sve. Apsolutno sve. A s obzirom na to da mi živimo na Balkanu, kako su te prihvatili njegovi roditelji, s obzirom na to da si ti razvedena? Pa vidi, njegovi roditelji su me zapravo prihvatili vrlo, vrlo lepo. Odlično, to je zaista divno. To je super stvar. Zato što, dobro, i on je iz porodice razvedenih roditelja, ali taj moment, ne znam, dozvolili su sebi da me upoznaju pre nego što su krenuli da me pljuju, znaš. I onda kao kad su me upoznali nije više bilo ni razloga. Drugo, Miloš je toliko stabilan i toliko odlučan u stvarima koje se tiču njegovog života da je u startu povukao liniju i rekao, vidi, to je moj život. I ja se ne mešam tebi, ko će biti tvoj partner, nemoj ni ti meni. Tako da, ne znam, ja sam u super odnosima sa njegovim tatom, sa njegovom mamom, sa njegovom sestrom, ono, svi smo, vidi, kao nokat i prst, stvarno što god treba da se pomogne, oni su tu, ja sam tu, tako da... A kako je tvoj bivši muž prihvatio novog partnera? Da li se oni poznaju? Poznaju se, da. Ja mislim da je tad i krenula ta sujeta kod mog bivšeg muža, jer verujem svakako da je moj bivši muž više mene, duže mene voleo nego ja njega. Jer, znaš, ja nisam žena koja će da ostavi oca svoje dece, tek tako, a da nije sigurna u taj postupak. Sigurno si dugo analizirala. Apsolutno, ja sam njega prestala da volim još za vreme trajanja našeg braka. Znaš, onaj moment kad ti se gadi da te neko poljubi, da te neko... Znaš, i tome su doprineli njegovi postupci, njegov način života koji je bio blago rečeno, znaš, ono, dođi kući, lezi, igra igricu u pola noći, idi ujutru na posao, vrati se s posla, digni noge na kauč, opet. Mislim, sad je ružno, ispada kao da ga pljujem, ali stvarno bio je toliko u toj svojoj ljušturi iz koje nije mogao da se pokrene. Milion ideja, milion biznis ideja sam ja nabacivala, on je nabacivao, ali nekako nije bio spreman da bilo šta preduzme. Znaš, taj nedostatak u životu ili stagniranje je za mene nazadovanje. Jer ti moraš ili da ideš napred, ili ako stagniraš, svi idu napred i ideš nazad. To je automatski nazadovanje. On je nazadovao, ja sam napredovala. I tu je došlo do problema. I on nije mogao to da podnese. A nije radio ništa da to promeni. Jeste ti zaljubila u sadašnjeg dečka pred kraj vaše veze, vašeg braka? Ne. Ili kada si skroz završila sa... Ne, prošlo je više od pola godine od završetka mog braka. I onda si upoznala sadašnjeg. Tako, tada sam upoznala sadašnjeg dečka. A kad sam se smuvala s njim, prošlo je još više. Tako da, I onda bivšem mužu negdje proradila sujetu, je li tako? Jeste. Jer mi smo bili u manje više okej odnosima u tom periodu dok sam ja bila sama. Kada sam ja, od momenta kad sam ja našla dečka, a ja to stvarno nisam krila, niti sam imala razloga, ni potrebe, niti sam ja taj lik, kao sve što, svaka odluka koju donesem, staću iza nje. Znaš, i onda prosto to mu je smetalo, očigledno, i tad se promenio i naš odnos. I moram te pitati za kraj, šta bi poručila male Milici? Joj, ovo je baš teško pitanje, ovo me nisam razmišljala. Da sazri. Da sazri? Da sazri i maloj i velikoj. Šta bi mala Milica poručila velikoj i šta bi velika Milica poručila maloj? Iako kao dok sam bila mala, prevremeno sam morala da sazrim jer prosto desile su mi se neke životne okolnosti koje su bile prosto takve da ti moraš preko noći da odrasteš. Ali ja bih voljela da sam još zrelija bila u datom trenutku jer bih mogla racionalnije da sagledam stvari koje me okružuju i da ne pravim greške koje sam pravila. Hvala Bogu, evo sad sekana moja ima mamu koja razume njene potrebe i gura je prosto. Ja nisam imala, zato što kažem, opet ostala sam bez majke jako rano, ali da sam imala dovoljno svesti da ne tragam za porodicom, zato što sam je izgubila pa sam htjela da je nadomestim tako što ću ja biti mama u toj porodici, sve bi se drugačije odigralo. Ipak, na kraju dana, presrećna sam što imam Andreja i Svetlanu i to je moj najveći životni uspeh. To je najvažnije. Hvala ti mnogo, meni je zaista bilo lepo danas. Hvala tebi na svemu. Hvala ti mnogo. Vidimo se ponovo. Vidimo se naravno uskoro. Dragi gledalci, vi ste gledali još jedno hajpovanje, a mi se vidimo iz sljedećeg petka u isto vreme i na isto mjestu. Do tada nas zapratite na našim društvenim mrežama i YouTube kanalu. Ali čitajte portal hajptv.rs kako bi bili u toku sa najaktuelnijim informacijama. Doviđenja!